ćemo, tako da i vi, ako želite prosto nešto da radite, da stvarate, možete slobodno da se obratite, uvek ćemo biti u kontaktu, znači, svima su vrata otvorena. I jedna od najvažnijih članica naše superjunačke grupe je Dragana Kuprešanin. Dragana je inače, evo, i naš katalog, ovaj, i prošli i sada, učestvovala je vrlo. Htjela sam da te predstavim, evo, možda se katalogom zašto da ne pomala. Hvala. Eto sada, to bi bilo to. Ako smo neko zaboravili, imamo još jednu izložbu, decembru sada, radili malo formata, kada dođe za Aleksinca, izložba u Beograd, znači vidimo se, ja mislim, do 9. decembra, ali svakako ćete biti obavešteni, tako da možda eventualno ispravimo ako smo neko zaboravili. Hvala u stvari i svima ostalima koji su dali prosto svoj doprinos. I eto, ja mogu kolegi ponovo da dam reč. Naš majstor Branko će verovatno opet da nam primite ovu izložbu. Vas molim da ostanete, eto to sam rekla, i da se fotografišemo, a drugo pokušam jedan mali prigod da se poslužite, da se poslužimo. Eto, ja bih zamolila da ostanete još malo i da vam bude prijatno. Hvala na ovako lepo izložbi svim kolegama, još jednom. Hvala. Ja skinuo naočare i sad znate moji tajni identitet. Izložba je otvorena.